A ako budeš bio gitarista, hoću moći da dođem na neki tvoj koncert? Da. Kako će da izgleda tvoj koncert? Jel možeš da zamisliš? Pa... ne. Hoćeš da imaš neku veliku binu? Može ovolika. Može. I šta će sve da bude na toj bini? Pa... gitara će biti, Dobro. klaviture, bubnjeve i bas gitara. I bas gitara. A čekaj, nisi mi rekao kakvu gitaru ti sviraš? Električnu. Električnu. Dobro, a hoćeš da imaš i neku pevačicu ili pevača? A mogu ja da budem pevačica? Može. Ali ja ne znam da pevam, Lave. Pa može, mogu da te naučim. Možeš ti da me naučiš? Hoćeš ti da me naučiš? Da.